Dobro veći Raja, večera smo tu da snimimo jedan klip, ja i moj Haver, na temu utakmica koja će se večeras, to jest ujutro u 14:30 odigrati u Americi, tačnije u St. Louisu, naša reprezentacija igra protiv Argentine. Če si vete moje. Če si dube. I šta je sad tu sporno? Sporno je tu, koliko sam ja saznao da dosta ljudi kaže neću, možda gledam utakmicu, zašto? Jao, ko će se probuditi u 14:30, pa jebote pila. Pa prošli smo na svjetsko ljudi, ba, hajde podržimo malo ove naše zmajeve, da ih malo podržimo. Da gledamo, da podržimo i barem preko TV ekrana, ako ne možemo otići u pišljivi St. Louis. Hajde podržimo te ljude, ba, malo. Jer oni su podigli ovu zemlju na veći nivo, na veći, puno veći nivo. Znači, ujedinili su ljude, i Srbe, i Hrvate, i Bošnjake, ujedinili su. Čujemo, imamo transparent od navijača, boraca, tako. Čak eto i Republika Srpska, odakle već. To jest, navijaju za nas. Baš sam malo prije to pogledao, znači, transparent Lešinarovi grupe Lešinar koji su napravili taj transparent kao ono fazonu. Ono, Argentinci, možete nam ga samo popušiti tu, što je odlično, znači oni su počeli navijat. I tu, znači, zbog toga vam govorim da se probudite svi ba, da navijamo, jebijemo pilav, da navijamo za naše reprezentativce večeras. Jer oni su ujedinili ovu državu koliko toliko, i ako Bog da, večeras pobjeda. Boga, i tu još više vidiš. Ćemo se ujediniti, jebe fila. Eto, vidiš, bruda, ujedinjeni bruda moj, mi smo se čak i predstavili za mora. Ja šta, brate moje? Ja sam tu, Forijad, ovo je ovaj, Vedat, Duvnjak, Budala i Nač. Hvala ti, komplimenti. Eto, toliko za prvi put. Ali još ćemo pričat, ba, pozdravljamo naše bratove, ono na, Amila, ovog Arnesa, Adnana, Milana Tarota, Mirzola Spahića, Doveta, Vedu, Doveta, tako tu. Pozdrav za svu Raju i goodbye. Nećemo još ba, furamo vas. Koncena. Jebote, pila. Vaku. Uj, makarone. Čekaj. Dok je moj brat otišao po makarone, hoću još nešto da vam kažem. Apeluj, molim vas. Ustanite svi ljudi, probudite se u 14:30, budite u svoje zmajeve večeras. Jer po snimcima kakve sam vidio u St. Louisu, pa ljudi, tamo je slično nešto ko što je bilo u Sarajevu. Da vidiš, ako neko ne zna šta je to, što mi psujemo. I evo reklamacija, jebem pila! Favorit imate ovdje u Dobrini kupit, 80-90 feninga. Jebem pila. Pa svako zrnce. Šta ti? Znači da se vratimo na temu, izašli smo iz teme. Ljudi, gledajte večeras utakmicu. To je najbitnije. Večeras do pobjede nema i Mesija, Lesija, što je jako bitno. Večeras Džeko Zmaj da ga zabije. Znači, probudite se, gledajte utakmicu, navijajte za Zmajeve. Jer tamo je ludilo u St. Louisu, a bit će i ovdje ako pobjedimo. Normalno da ćemo pobijediti ako Bog da. To je to. Veliki pozdrav od mene, od mog brata Rijada. I naravno za našu braću što smo već rekli. Čame, Arni, Ado, Dove. Tarota zaboravim. Nećemo Tarota, dobro. Eto, uglavnom, želimo sreću zmajem ako Bog da... Jebem pila! Pila! Yes!